Nisam, kao da idem kući, kuneti se takav osjećaj, nije normalno, što ću kod da ne idem u zavrnu, da idem kući, pa moja kuća. Peta godina, Bog me blagoslovio, sreće mi podario, pa ćemo da vidimo. Jesam Deniz, da, Deniz kaže kad je no, no. A kad je yes, yes, a sad je u no fazonu, mada sudeći sinoć po karantinu, nije baš bilo no, no. Meni ne treba da kaže yes, ali mislim da je nekim muškarcima možda sinoć rekla ne, ali jako zanimljivo. Jako. Odane Korać. Milo je mali. Poručila mi je, rekla mi je samo da pazim i da se ne zaljubljujem puno. Pa nemam pojma, mislim, gledaj, ja tu i najlepši osjećaj realno na svetu. A sad nešto tu, da ne imam neke planove, nešto spontano ako se desi ideja. A sad ja ne planiram ništa, ovako, slobodna sam, flertujem, sve lepo, sve spontano, pa ćemo vidjeti. Aleksandri ste radili? Haljene, venčanicu što radite? E da, srela sam ju u karantinu, rekla mi je da će mi odraditi venčanicu, da je, ja sam bila u šoku, rekla sam, evo verujem i rado bi prihvatila taj izazov, tu još nikad nisam ostala venčanicom, pa da vidimo i to čudo. Upoznala sam nju i malo prvo u šminkernici neku devojku iz Zagreba. Ne znam, rekla je crnka i rekla mi je da je rekla da može da bude sa mnom u kući, onako malo bila začuđena, vidim da je malo slobodnija. Polako, pusti, imam loše iskustvo s vezama, ali polako. Spremna sam za sve, još uvijek smo mladi, lijepi, poželjni, flertujemo, požuda, strast. Sve je to lepo, tako? Ne, ima dosta lepih, moram ti reći, jedna mi je baš onako... Kupila mi onako inteligencijom i onako je, ja, da. Baš onako, ja volim žene koje su jaki, samouverene, a ona onako plen. Ne, nismo, upoznali smo se, karantinu smo bili zajedno, moja najbolja drugarica je zna i eto, baš mi je onako, što bi se rekla, zapala za oko. Znači, očekujemo novo, ne znam, neću ništa ti obećavam, šta bude bit će. Dobro, prema.